Evo kreće još jedno prelistavanje, ovog puta za 29. novembar, da vidimo šta je to što nam naslovne strane dnevnih novina donose. Kod nas u gostima Svetislav Goncić, direktor Ustanove kulture VUK. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala vam. I naša Danijela Mladenović. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste? Jeste dobro? Dobro, dobro, odlično. Kako ustajete ujutro? Jel volite ujutro da ustajete ili volite da spavate? Sad smo pričali po koristu. Ne volim da ustajem. Cela kuća se polako budi, ali moramo i onda ustajemo. Moraju da se ispune obaveze. Pa jeste, nema. Ali brzo se razbudite, s obzirom da od pravih ljubitelja sezona motora još uvijek nije prošla. Bez obzira na malo hladnije vreme. A vi ste jedan takav, možemo da vidimo i po outfitu, jel? Jeste, ovaj... Katika parkirana iza. Ja u stvari ne pratim modu, nego znaju svi koji voze motor. Mi u stvari nosimo moto opremu i sad meni je termo, majica ispod i tako dalje. Sve ovo je vezano, ovo je windstopper i tako. I onda se u stvari na taj način definišemo ovaj oblačenje. Tako da ne misli da se mene što u crnom sad specijalno imam neke razloge. Ali sezona u suštini nikad nije gotova. Ali ja moram da vam pomenem da je ovo deo kulture saobraćaja, da ima mnogo ljudi koji voze motore i koji se bave kulturom saobraćaja. Pazite, procentualno se broj motorista sve više povećava i povećava. Povećavaju se konsekvence, bilo pozitivne ili negativne. Da li više ljudi vode računa sada o motoristima? Nekako čini mi se da su se navikli. Pa jeste, ja sam konstantno saobraćaju i sve više ljudi shvata da su motori apsolutno ravnopravna vozila na putu, a ne neka strast ili tako dalje. Vi imate službe koje koriste motore i koji su u stvari veoma praktična gradska vozila. Ali znate što kažu svi koji su vozači, evo ja sam jedan od njih, pojave se nijotkuda. Od jedan pove ovako uletimo motorista, ne vidite ga. Da, to je uobičajena predrasuda. Ovaj motori, verujte, mnogo više, motoristi mnogo više gledaju saobraćaj, jer moraju da gledaju, inače su pokretljivi, to je istina, nije sporno. Taj lane filtering koji postoji kao pojam već postoji. Recimo u Italiji je zaustavna traka pomerena unazad jedno 4-5 metara da napred staju motoristi i tako dalje. Ali to je opet, kod njih je ogroman pa broj motora koji je u stvari definisao i te okolnosti. Mislim da ovde kod nas se dosta radi i sve više se radi i treba da se radi na edukaciji mladih povodom saobraćaja. Pa evo razmislite, saobraćaj čini više od 50% našeg života. A mi ga uzimamo zdravo za gotovo. Ne bi trebalo. I do kada će po vašoj slobodnoj proceni trajati sezona motora? Pa sezona traje dok ne padne sneg. Ali čim prođe taj sneg, to opet se nastavlja. Nije kiša ne smeta. Nije kiša ne smeta. Pa nema razloga, to je kao da idete malo brže peške. Sa skuterom po gradu. To se tako čudno zvuči. To je jedna tema, ja sam potpuno subjektivan i onda nemam meru kada o tome pričam, ali vozi se i vidite, veliki gradovi i zimi i leti koriste kurirske službe koje su recimo, veliki gradovi imaju taksi motore. Da, pa sve više sidel mogu brže da signu, jel, zbog tih gužvi koje postoje u velikim gradovima, najlakši način jeste motorom. Tako je, tako je. Velika je motozajednica u Srbiji, da vam kažem, velika. Mnogo ljudi, cela Srbija, skoro se svi poznaju. Ja sam samo jedan od tih vozača koji tu istu radost deli sa svojim drugarima i najvažnije nam je da budemo svesni rizika i opasnosti koje takva ljubav nosi da bismo mogli da nastavimo da se, nažalost, neki naši drugari su nas napustili i to je takođe deo te priče. Jasno. A sada da odemo na potpuno drugačiju temu, inače lep povod zbog čega je gospodin Goncić danas sa nama. Petak u pet. Dovoljno je da to kaže. Da, petak u pet je početak beogradske zime, što će zanimati sve naše najmlađe, ali i roditelje, i baki i deke sa unucima. Mi otvaramo u pet popodne na trgu ispred opštine Zvezdara Ustanove kulture VUK Stefanović Karadžić, trg bajki. Evo već sada treća godina za redom sa nizom vrlo interesantnih programa, besplatnih naravno za sve građane. Dobrodošli su, ceo mesec će trajati taj program, sve tamo negde do početka januara. Imaće priliku da vide razne naše stare
prelepe bajke, razne priče, razne... Videla sam da je kućica sagrađena, postavljene tezge. Jeste, postavili smo sve to i evo spremni, čekamo početak. Biće tu i horova, divnog pevanja, božićnog pevanja, zabavnog pevanja, bit će edukativnih radionica i raznih drugih radionica. Mi sarađujemo i sa raznim ugroženim, da tako kažem, grupama i tako. Inače, to je i tema skoro svih novina, s obzirom da je juče bila konferencija u Skupštini grada. Gradonačelnik je najavio beogradsku zimu. Nije isključivo dešavanje ispred ustanove kulture VUK. Dosta toga nas čeka. Na više lokacije. Ali na više lokacije. Jako puno toga. Evo, recimo, u politici imamo. Da, evo i večernje novosti. I u večernje novosti. Čak i stavili onako kao po datumu, tačno gde se šta održava. To je odlično sajt. Da, jeste. Ono što je novo, božićno se oce ispred hrama, onda imamo Futura Park, ili tako? Futura Park na sajmu. To je divna ideja da će se predstaviti IT, nove tehnologije i sve to zajedno kroz jedan vrlo zabavan i interesantan koncept. Kao i uvek na sajmu su bili vrlo interesantni sadržaji. Jeste. I to je jedan... I nisu kao klinci na sajem. I oni tobogan i vrteške. Međutim, ovo je sada potpuno novo koncept i mislim da mesec dana dovoljno da se sve to prođe. Evo baš kako su mi postavili po datumima kad se šta otvara. Mislim, će biti vrlo interesantno. Pogledajte samo kako je par dana pred samu Novu godinu što se događa. I ozbiljni koncerti, ali ozbiljni koncerti. Čitavih mesec dana uživanja, možemo da kažemo. Ja koliko sam sad, znam, nekoliko klizališta će biti. Četiri, evo piše lepo. Trg Nikole Pašića, Tašmajdan, Ada Ciganija i ispred Muzeja savremene umetnosti. To je nova lokacija, ali fenomenalna. I sređen je muzej. Ja sam naučio da klizam na Banovom brdu. Tamo je bilo klizalište kod škole Filip Ljajić. I na onim starim vintericama što su se šrafile na cipele. Pa kad popusti džono ne mi spadnu. Toliko sam to volao, bio sam baš u osnovnoj školi. I kada pričamo o tim starim vremenima, danas je 29. novembar. Sećate se kako se proslavljao nekada? Da, pa kako. Da li si jugo nostalgičar? Pa ja nisam toliko, moram priznati, nekako sam okrenut, možda i zbog dece i svega, budućnosti u tom svom kontekstu, ali imam lepa sećanja, naravno, lepe uspomene, pa to nas i čini ljudima, naravno. Da li parira neki praznik 29. novembru, neki današnji praznik, je li da kažem? Pa ne znam, evo, razmišljam, sad i ja razmišljam na tu temu, vrlo interesantno. Jer ovo je bilo slavlje, bio je svinjo koji sećate, sećate se kako to bilo. A dobro, može da parira što je opstalo, jeste 1. maj, je li tako? Da, sigurno nećemo te atribute tog praznika da zanemarimo. Da, upravo to. Da, istorijski bitan datum, svakako. Mislim, ove atribute vezane za hranu i za ovo. A to ne nikada. Da, to nećemo da propustimo. To nije okej. Šta ste vozili? Sad vozite motor. Da li ste ranije više bili posvećeni automobilima? Finče je bio simbol tadašnje Jugoslavije. Jeste moj tata porodicu celu vozio na more u tom Finči. Ja se sećam, recimo, i Niškog autoputa svojevremeno na Kocku i puta Beograd-Zagreb kad smo išli tamo na more i tako. Sve u Finči. Ja sam vozio Pony Express. Moje prvo vozilo je bio 75 Pony Express. I to hardtail, da vam kažem. Šalim se malo za ove koji znaju. Koji nije imao amortizere pozadi. I tako. I išao je jako brzo. Mi su čitavi 40, recimo, na sat. Ja sam bio oduševljen i uvijek sam se čudio mom ocu. Otkud mu ideja da on meni sa 15 godina kupi motor? On normalan. Ja sam dan danas to pitao. Znači, to je još onda krenuo. Međutim, poverenje koje su oni kasnije pokazivali u mom odrastanju je ono što je bilo dragoceno poverenje. Oni se nikad nisu mešali u to što ja radim i tako dalje. Ja mislim da je to strašno značajno za odrastanje i da se to kasnije prenese i na svoju decu. Da roditelji, naravno, uvijek misle najbolje svoje deci. Ali to verovatno zavisi od same osobe, od samog deteta. Oni su imali poverenje, svi videli kakvi ste vi. Da, pa ja sam bio bubica. Svaki roditelj najbolje zna svoje dete. Ja sam bio bubica. Moj bezobrazlog je bio obrnuto proporcionalno od udaljenosti predmeta koji možda mi nanese neku... Tako da baš ne znam otkud mu ideja. Valjda nije mogu da me otići, ali tako da. I razni drugi. A je onda podržao. Tu brzinu. Pa jeste, onda je čovjek šta. Hoćeš brzo, evo ti. Dobro, da. Ali kasnije, prvi auto koji sam ja ikada, kasnije kao student imao, je neka Volkswagen Buba iz 69. Ja sam bio oduševljen tim. I to je fenomenalno auto, ima fenomenalnu tu
ovaj celu konstrukciju po kojoj se razlikuje od svih kasnijih posle vozila i tako dalje. Da, svi koji su imali bubu su oduševljeni sa bubom. Crna, znači prava. Pa jeste, jeste. Lično sam je farba. Je li tako? Znači i to je iskustvo. Sada na čemu ste angažovani? Snimate seriju, je li tako? Da, snijemo Istine laži. I ja sam veoma srećen što su me pozvali da uopšte učestvujem u toj seriji. To je super, imam priliku da radim sa nekim mladim ljudima, divnom u stvari podelom. I dakle, ljudima, klincima koji su evo još u školi, što je fantastično i impresioniran sam kakve su ličnosti, koliko su dobri i posvećeni mladim. I ono što je značajno, to je zaista obiman projekat. Dugo nismo imali tako veliku seriju, da kažem. Jeste, ovo je zaista velika serija i kvalitet je u tom fenomenalnom tekstu koji je u stvari veoma brz, ima strašan jedan dobar ritam, je onako dinamički, mislim, ne u smislu samo ritma, sve to stalno menja i to baš prija i glumački je veoma brzo. I dosta epizode je ispred vas, je li tako? Pa ja mislim još ovoliko, ne znam dokle smo sada stigli, ali sigurno još. To je ozbiljna brojka? Jeste preko 100. Ja ne znam sad tačno, možda 130 ili tako nešto. Da pomenemo i ustanovu kulture Vuk. Imali smo Treznilište, bila je premijera. Imali smo Treznilište, da, po Koljadi. Opet ćemo raditi sada Koljadu, Šuplji kamen. Imam sreću da sarađujem sa rediteljkom divnom Tanju Mandić, koja će opet okupiti dobru jednu ekipu, kao što radila s Viripajevim, koju smo radili prošle godine. Radili smo Iluzije, sjajan jedan tekst. Ove godine ćemo, dakle, za 2018. pripremamo to. Pripremamo, ne znam, ja sam, mislim da sam, i hvala vam na tome, bio gost kod vas kad smo radili tramvaj, onu predstavu koja se specifično igrala u tramvaju. Isti ti pisci sa klase profesora Boška Milina, te četiri spisateljice su sada napravile... I ta predstava je zaista pomerila granice. Igra se baš u tramvaju. Da, da, to... Relativno nije ništa novo, ali je interesantno da se tako nešto izdvoji iz jednog prostora koji je inače posvećen ritualno pozorištu i mi smo to ubacili neke druge okolnosti. Ovoga puta te četiri spisateljice prave jedno delo koje su nazvali Slabi i posvećeno je svim, da tako kažem, uroženim grupama i manjinama koje postoje danas, a koje... na kraju krajeva zaslužuje ravnopravan tretman. Bodruža će biti reditelj i ja se veoma radujem i tom delu. I radimo naravno još drugi niz. Ja ću dati šansu opet nekom mladom reditelju i nekim mladim glumcima. A da, to je nekako postala tradicija ustanove kulture Vuk. Mladi zaista tamo imaju priliku da učestvuju u bitnim projektima i da se dokažu. Pa jeste, oni to znaju. To je naše tematsko, na kraju krajeva ne samo tematsko, nego opredeljenje. Strukturalno opredeljenje, a tematski smo okrenuti domaćem tekstu. Tako da vidjet ćemo šta će biti od svega. Kakvi su planovi za sledeću godinu? Pa evo, da, ova dva komada su za sledeću godinu. Mi naravno imamo po planu i programamo još niz aktivnosti koje ćemo sprovoditi, vrlo interesantnih dela. Na kraju krajeva jedna od naših već drugu ili treću godinu za redom tema je žena i od toga ne odustajemo, ne žena samo kao problem nasilja ili ravnopravnosti ili intelektualnog i tako dalje, ugrožavanja ili čega sve, nego i kao autor i kao izvođač, tako da smo i u tom smeru upućeni. Sa različitih aspekata. Jeste, pa mi smo radili recimo komad Ann Ziegler, fotografija 51, o Franklin Roosevelt, koja nije dobila zasluženu nagradu, pošto su je kolege otele taj jedan dokaz u nekakvoj strukturi DNA za koju su oni dobili nagradu, a nju su izopštili zato što je žena. To je na West Endu igrala Nicole Kidman i mi smo neposredno posle toga dobili prava da se to igra i kod nas u Beogradu. I tada smo poštovali kod nas. To je fenomenalno, to je super. I eto, zbog toga smo takođe srećni. To je jedan mladi reditelj i režirala sa klase Lisi Stojanović i to je isto recimo jedna sjajna saradnja. Kada sumirate ovakvu godinu koja je za nama, možemo da kažemo već da je za nama, je li tako? Evo, još mesec dana je ostalo. Jer ste zadovoljni što se tiče ustanove kulture Vuk i što se tiče i vaše privatne karijere? Pa jesam, jesam. Ja, znate, davno me neko naučio da ne žalim za onim što nisam imao.
To je najbolje moguće rečenice. Pa tako da sam ja sasvim, mislim, znate, čovjek se ostvari na ovaj ili na onaj način. Ja mislim da je sjajno da mi držimo pravac ustanovi kulture koji smo na početku postavili. Napravili smo dva festivala, jedan je posvećen savremenoj ruskoj drami, a drugi, gde smo imali sjajne kontakte sa ruskim piscima, a drugi je posvećen upravo mladima, nazvali smo ga Junski rok, gde je završnim studijama, master studijama Univerziteta umetnosti različitim grupacijama dajemo šansu da urade nešto. Ja sam zbog toga zadovoljan što se ta fizionomija, tako da kažem, možda nije sretno poređenje, pojavljuje i prepoznaje da se u Vuku zaista rade neke kapacitativne stvari. I sada se setih i škole za musical. Jeste, školu smo polako kroz ovo sve proveli i izoštrili negde. I sada smo napravili igračku, u stvari je to sada fokusirana igračka škola, već smo napravili jednu predstavu. Super prilika za klince koji imaju talente i za pevanje, u stvari za scenu. Mi sarađujemo sa, evo, završenim studentima Luje Davića, kogod je hteo, naravno, da dođe i da sarađuje sa nama i po nekom izboru. Jedno 20 igrača su sa nama i evo nastavljamo, već uradili smo Banovi Strahinju kao specifičnu temu i nastavljamo dalje da radimo projekte sa njima i to je lepo da oni imaju prostor gde mogu da nastave da se na kraju krajeva profesionalno potvrđuju. Da, osim ustanove kulture Vuk i toga što igrate, ili imate priliku i da li imate vremena da odlazite i obilazite druga pozorišta, da kažem, i druge kulturne događaje? Imam, kako da ne. Imao sam prilike da odem i da pogledam razne komade. Naravno, moram vam reći da je na mene najveći utisak ostavio Ivanov, naravno, pozorišta. Mi se svi dobro poznajemo dugi niz godina, ali ovo je zaista jedno specifično delo i veoma ga je teško postaviti i mislim da je Tanja to uradila sjajno i da su izuzetni glumci, to preporučujem zaista da se pogleda kao i druge predstave, mislim svi se trude, ispada da samo ja radim, ako kad pričamo fokusirani smo, ali znate, svi rade, ima mnogo zanimljivih događaja, mnogo zanimljivih aktivnosti. Evo, ja preporučujem ovo. Imamo vremena da još malo pričamo ili smo... Stigli smo do kraja. Nažalost. Stigli smo do kraja, hvala puno. Šta smo mi prelistali, dobro. A dogovarali smo se, šta ćemo da pričamo, do duše. Dobro, sve znamo. Ne znamo. Jesu sve u novinama, možete se pročitati. Hvala puno što ste bili kod nas u gostima. Hvala vam. U prelistavanju bio je Svetislav Bule Goncić i naša Danijela Mladenović. Hvala.